Drage moje ribe, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedjelju, pa da zajedno pogledamo ribe. Koje to poruke i energije imamo za vas za sljedeću nedjelju? I kao što znate, već ovo su kolektivna generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svaku ribu koja bude gledala ovaj video. Ako ne bude ovo, znači, vaše čitanje, vaša priča ili barem neka poruka ovdje za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec. Ako znate u kom su znaku, možda bude tamo nešto za vas. I ako neko slučajno špijunira, ako što ja uvek kažem za partnera ribu, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već da prepoznate ko je šta uradio. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima. Da mi to znate. Spremni? Da vidimo što dobro. Da mu se dobro i pozitivno. E, da vidimo. Ribe moje, vraga, imate uopštenu energiju. Šta je ovo, znači, neko želi da ima kontrolu nad vama, neko želi da bude, znači, da ima pod kontrolom situaciju vas. Isto tako, neko želi znači, neko želi da bude iznad vas. To znači sam sad ovdje osjetila. Bože sveti, šta je ovo? Isto tako, ako je ovo ljubavno čitanje, imate posla sa jako ljubomornom osobom, sa jako, znači, posesivnom, sa jako osobom koja želi da ima kontrolu jednostavno. Znači, to imamo ovdje situaciju. Što se to dešava, ribe? Isto tako, možda imate posla sa jarcem, znači, ili imate vi u natalu jarca. Ko što znate, ovo čitanje može da bude vezano za posao, za ljubav ili neki drugi odnos ili situaciju. Ne mora za sad, ribe, da bude samo romantično čitanje. Isto tako, ovo je snažna opsesija. Neko želi isto tako, ako je ovo ljubavno čitanje, da jednostavno da budete totalno opsednuti sa njima. Neko želi, znači, ovo je jako toksična energija. Ovo je, znači, ovo može da bude situacija na poslu. Znači, ovo može da bude veza, ljubavna veza, ovo može da bude prijateljstvo, ovo može da bude kogod šta god, znači, ali ovo je jako toksična energija, znači, neko se hrani ovdje vašom energijom, bi želeo. Neko bi želeo, znači, da nahrani sebi ego. Znači, to ovdje preko vas, to ovdje sam sada, Bože moj, osjetila, kakva je ovo energija. Pa evo, retrogradni Merkur, situacija, retrogradna Venera, ali ovo je jako dobro. Vidite, ovdje imate zvezdu, možda imate posla sa vodoljem, sve velike arkane. Ova situacija je jako važna za vas, znači, ali možete ovo možete, znači, da pobedite. Vi možete da budete pobednik. Znači, ovo je isto tako iseljujuća energija, da znate. Ovo je, znači, ovo je, možete vi to, ok? Možda, znači, možda ste sada u nekom problemu ili, znači, na poslu. Ili šta god, ili ste u takvoj toksičnoj vezi sa tom osobom. Ili, znači, možda isto tako ste od neke osobe ili situacije, znači, možda imaju, znači, kontrolu zbog financija nad vama. Znate, ili kako god, ko da vas neko drži u šaci ovdje. To sam sada ovdje osjetila, znači, za koga god da je, znači, nije do vas, nemate kontrolu. To sam ovdje, znači, osjetila, ali možete vi to. Sa ovom kartom možete da pobedite, znači, ovu negativnu situaciju, energiju, osobu, šta god da je, ok, možete. Isto tako, za neke od vas bili ste, znači, bili ste u nekoj vezi, ili ste još, znači, u toj vezi, gdje mislite, ne mogu da, nema šanse da se oslobodim, ne mogu. Ne mogu, ova osoba koda stvara zavisnost u meni. Znači, ne mogu da se oslobodim, ne mogu da krenem dalje, ne mogu da zaboravim tu osobu, ne mogu da odem od te osobe, od te konekcije. Znam da je nezdravo, znam da je katastrofa, znam da je užas. Znači, znam to sve, ali ja jednostavno ne mogu. Ne mogu da odolim, ne mogu da kažem ne. Možete. Možete. Znači, kogod ovo danas mora da me čuje, možete vi to. Ok? Možete da uspete. Aha, tri štapa. Znači, tri štapa imamo ovdje. Fokusirajte se na budućnost, na svoje planove. Fokusirajte se na rezultat. Fokusirajte se na uspeh. Fokusirajte se na ono što želite. I možete.
Možete, imate Jupiter u svom znaku. Vreme je da raščistite. Evo, može neko da vam i pomogne. Da znate, ako tražite, znači, pomoć, tražite i neki savjet od neke osobe ukoliko je potrebno, znači, ali neka osoba pored vas je koja može da vam pomogne u vezi te situacije. Ok, da se izborite za sebe. Evo, moj pobednik. 6 štapa, što ja pričam. Možete vi, možete da uspete. Kako je ovo energija? Vitez pehara. Šta je ovo? S kim to imate posla, ribe moje? Kome danas ovo čitam? Ha? Kako je ovo? Baš je, nije za sve znakove, znači, ali baš je ono, tenzija se osjeća. Ovo je retrogradni Merkur što nam radi. Ha? Znači, vidite ovo, vitez pehara ovdje. Ova osoba će da... ova osoba nema namjeru da vas tako lako ostavi. Tako lako da, znači, da vas pusti, da vi odete. Pošto vidite ovo, doći će prvo slatki ovdje. Čak možda vi živite sa tom osobom, bit će slatki, bit će 5 minuta, su najbolja osoba na svetu, digne vas do zvezda i nazad, a onda vas pusti totalno dole. Čim vidi da ne pali ta taktika, onda totalno promeni, onda pokaže svoje pravo lice ovdje, odmah promeni, znači, pošto ovdje je gluma, ovo nije iskreno. E, ovdje, znači, kada vide da su provaljeni ovdje, onda, znači, pokažu stvarno ko su i šta su ovdje. Ali evo vas, ne hvala, vi ste to, to ste vi, ne hvala, vidim sa kim imam posla, ne hvala, znači to zadrži za te svoje lažne ponude ovdje, zadrži za nekoga drugoga, za mene ne, znači ja neću da pristanem na ovo, ne želim više to, ne želim, kakva je ovo energija, da vidimo, vidite spehara. Vidite kako se ovo ovdje brani, da se zaštiti. Vidite kako znači je napravila pozu ovdje. Vidite ovo, odluka, da vi koji niste u braku sa tom osobom, koji ne živite sa tom osobom, ili kogod je ovo, može neko na poslu, kogod, znači, vidite ovo. Kada bude stigla ova poruka, bit će slatki bit će najdivnija osoba na svetu i vi ćete da budete onda najdivnija osoba na svetu kod prvog pokušaja. Vidite vas ovdje. Što da uradim sa tom ponudom? Odluka. Pokušavat će ova osoba, neće da vas tako lako ostavi na miru. Vidite ovo, baš će da se potrudi da bi vas ponovo nazad povukla, znate? Evo, da bi opet imala kontrolu nad vama, što sam ja rekla. To želi da opet ovdje se osjećate da nema izlaza, da ne možete, da vi ovo ne možete, da ne možete da se oslobodite, da ste vi zavisni od njih. To ova osoba želi. Bože sveti, kako je ovo čitanje? Za koga ja ovo čitam? Ovo je odlično. Kraljica, kako ja nju zovem, kučkasta, znači kraljica... više ne da na sebe. Kraljica mača, znači, ona više ne da na sebe. Ona, znači, postavi ovu osobu, znači, tamo gdje mi je mjesto. I odlično, ostanite u toj energiji, ok? Vitez, da vidimo ovoga viteza drugoga. Sa kakvim manipulatorom ovdje imate posla. Vitez mača. Vidite ovo. Nema veze. Evo što sam ja rekla. Vidite ovo, znači što sam ja pre rekla. Evo, doći će ovdje kao najveći glumac, glumica. Znate ono, to nisu oni kada su tako divni i kada vas ono kuju u zvezde. Ne misle iskreno. E sada će da budu onda kada vide da to ne pali. E onda će da bude iskreno. Onda njihovo pravo lice... sunce, da obasjam njihovo pravo lice ovdje. Znači, to imamo ovdje situaciju. Aha, evo, vidite ovo, same velike arkane, možete vi da pobedite. Možete, znači, možete da iscelite. Možete da se oslobodite ukoliko to želite. Okay? Možete da budete ponovo srećni. Možete da nađete sreću. Znači, možete. Vidite kako je ovo sve tamna energija oko ove osobe. Znači, baš ima i tamnu auru ova osoba. Baš je ono, baš je tamna, baš energija im je katastrofa zbog toga. Vidite, hrani se vama. Vi ste njihovo sunce. Vi ste njihova hrana ovdje. To ovdje, znači, osjećam. Ne žele da vas izgube, pošto oni znaju. Oni znaju koliko je ta hrana što im vi dajete.
koliko je to vredno za njih. Zbog toga neće da vas puste tako lako, ali to je njihov problem, možete vi to, ok? Evo vidite ovo, vidite sve u glava bolje ovdje, odmara, znači samo ono, bit ćete u energiji, ali evo iscelenje, dve karte iscelenija, znači bit ćete u energijima, samo me ostavi na miru, ostavi me na miru, neću da te čujem, da te vidim. Da vidimo. Nemojte samo sa takvom osobom da se spustite u svađu, pošto oni žele dramu, tako se oni hrane. Znate, ovdje imamo narcisa za neke od vas. Znači, samo ignorisanje, to je njima najgore, ignorisanje. Samo, znači, ne odgovarajte na poruke, ne odgovarajte ukoliko ne morate. Ako imate dete sa tom osobom ili nešto tako, znači, ono što morate, naravno morate. Ali, znači, ono što ne morate, nemojte. Ok, samo ignor, samo ignoriranje, znači to mi je najgore, da znate, da vidimo četiri pehara. Ha, evo vidite, ne želim više, znači pokrivamo četiri pehara, ne želim više dramu, ne želim više cirkus, ne želim, pošto ti si hodajući cirkus, ti si hodajuća drama, ti si, znači, ti si to i ja to ne želim više, ja želim unutarnji mir da povratim, ja želim, znači, da povratim kontrolu nad sobom, nad svojim životom, želim da iscelim, to želim, znači, ovo meni ne treba više u životu, nećeš više da se hraniš s mojom energijom, znači, nećeš više to, pet pehara imamo ovdje, da, tužni ste, razočarani ste, da, i stalno ste bili, stalno ste bili, stalno iznova vas je ova osoba, situacija, što god da je, toliko ste razočarani, toliko ste, znači, tužni, toliko ste povređeni, ali najviše razočarani, pošto vam se to desilo. To znači ovdje osjećam, aha, vidite ovo, da, nema više šale sa vama, kralj štapa, znači postali ste ledeni kralj i kraljica što se tiče ove osobe, vidite ih u pravom svetlu, vidite ih u pravom svetlu, više nema ružičastih naočala što se tiče njih, vidite sa kim imate posla ovdje, bože moj, da, vidite ovo, znači provocirat će vas, kako će da vas provocira, evo zbog toga sam ono pre i osjetila i rekla, nemojte da se primate, pošto to je njihov način, znači da od vas se dobije reakciju, samo ignorisanje, znači samo to, ok, kogod ovo mora da mi čuje, znači, bože sveti, šta je ovo, ribe moje, kakve je ovo, kakve su ovo energije, ha? Evo da, evo tako će prvo da počnu, znači, da vas zavode, da budu divni, ako je ovo ljubavno čitanje, znači, da vas zavode, da, kao ono na početku, znate, prvo je to taktika, da vam isprazne telefon, bateriju na telefonu, milijone poruka, milijone svega, znači, to će pokušavati, evo, despair, očaj, da, pa onda će da zameni očaj ovdje, znači pošto vidi da više se ne primate, da vidite i znate sa kim imate posla, bože sveti, ajde još jednu ovu. Marriage, da, za neko od vas bili ste, znači, u ozbiljnoj vezi ili ste još, ili u braku čak sa ovom osobom, za druge od vas, ova osoba je u braku, znači, ili u ozbiljnoj vezi, da znate, ili možda ste vi zauzeti, isto tako, za neko od vas imamo i tu situaciju, olala, neki novac stiže ovdje, znači, neki novac, isto tako, za neko od vas, znači, ova osoba će da vas ucjenjuje sa novcem, možda, znači, vi koji ste u braku, u vezi, ko što sam rekla, pa možda će sa time, znate, ok, samo ti idi, nećeš imati za sutra da šta da jedeš, možda vas tako zastrašuju ili šta god, znači, za nekad vas, i to ovdje sam sada osjetila, da znate, možete vi da se izborite sa tim. Ok, kome god sam ovo danas čitala, ajde da vidimo još ove. Nadam se da će ovo da bude za što manje od vas ovo čitanje, znači za vas koje ne bude ovo čitanje, pogledajte podznak i mjesec, ok? X, evo, šta ja pričam?
Evo, znači, break up, separation, stop the pattern. Znači, nemojte da ponavljate stalno jedno te isto. Isti ciklus, da se vraćate iznova, tamo gdje ste bili toliko nesrećni, povređeni, pošto tamo nećete drugo ništa da nađete. Znači, ako stalno isto radimo, ne možemo da očekujemo drugi rezultat. I to i znate. E, kogod ovo mora da mi čuje, ok? Evo, silent treatment. Znači, samo tišina, samo nema primanja, nema reakcije, nema reakcije. To mi je najgore. Mirror imamo ovdje, znači ogledala. Da, za nekad vas, ovo je teška karmička veza. Znači, baš ste imali lekcije sa tom osobom, znači imamo i tu situaciju. Not today, za nekad vas, evo, ne danas, danas neće. Danas znači nema... Da, avoiding conversation, call person, boundaries, evo, postavite se za sebe. Znači, postavite se za sebe, da znate. E, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo čitanje da pomogne nekome. Uživajte i naravno nemojte da zaboravite. Good vibes, only kisses.